ja sam se kao malo bavila odbojkom i onda me jedan drug nagovorio da odem sa njim na kickboks. Ja sam prvo bila u fazonu gde ću ja tamo, međutim otišla sam, meni se to jako svidelo. Krenuli su treninzi, onda sam trenirala i odbojku i kickboks nekih mesec dana. Moji su bili naravno protiv toga da budem na kickboksu. Međutim, ja sam bila uporna, ostala sam, krenula sam da se bavim kickboksom i onda je to ušlo već u ozbiljnije. Krenule su takmičenja, mečevi, borbe. Mama je bila ljuta, došla tamo bila modra, ali nije mogla da me odgovori od toga, jer jednostavno, ja mislim da ako neko krene da trenira kickboks, to jednostavno uđe pod kožu, krvi, ne može da prestane sa time. Krenula sam ovde u Požarevcu prvo da treniram u jednom klubu. Kasnije kad sam otišla za Beograd, mama je mislila prvo da neću da nastavim sa treninzima i onda sam ja jedno 6 meseci krila od nje da treniram. Međutim, morala sam da imam jedan profesionalni meč u Austriji i onda sam morala da joj kažem. Tako da sam tamo u Sinđeliću, tamo sam krenula da treniram. Tamo sam se pronašla, klub mi je bio kao druga kuća, tako da smo tamo radili mečeve, i klubu, takmičenja i svašta. Da kickboks nije za žene, kao što većina misli, da je to veoma bolno, da mogu da dođe do određenih povreda, da mogu da se povredim, stalno sam bila modra i to, ali ja njima nisam mogla da objasnim da to u stvari nije tako kao većina ljudi što misli da je kickboks veoma nasilan i napadan, ali to stvarno nije tako. Kad sam prestala ja da se bavim profesionalno kickboksom, odlučila sam, pošto gajim veliku ljubav prema kickboksu, odlučila sam da osnovim svoj klub, tako je došlo do toga. Osnovala sam pre 3 godina svoj klub. Prvo na početku je bila priča da to bude neki rekreativni kickboks i da razbijem predrasude o tome da je kickboks samo za muškarce. Tako da je prvenstveno bio ženski kickboks klub, međutim posle se pridružili muškarci. Ali su prvo žene, prvo na početku su bile kao nećemo, ko zna šta se radi tamo, neko će da nas tuče, bit će nasilno i ostalo, ali međutim kad dođu shvate da jednostavno to je nešto što im treba, oslobodite se stresa, izbaci višak negativne energije, a s time i kickboks je jedan od sportova s kojim se sagoreva najviše kalorije od 500 do 1000 po jednom treningu, zavisno šta se radi na tom treningu. Radi se svašta, gledala sam na to da bude svaki trening inovativan, da se stalno radi nešto novo, da bude zanimljivo, da bude kombinacija, da ne bude klasično, da bude samo kickboks, da se cijelo treninga radi samo džak, već radimo vežbe snage, kondicije, koordinacije, tehniku, pokrete, tako da se svašta tu radi da bi se to na kraju bio pun pogodak. To me dosta ljudi pita kad se jave, jer kažu da su mnogo teški treninzi. Većina žena, na primjer, kad dođe, bude u fazonu kao jao, ja to ne mogu, kako ću ja i to, i muškarac isto. Ali vremenom, ja kažem, opet imam neki uvid u to da ne može opet na početku svako da izdrži ceo trening, onda se svaki trening prilagođava osobi koliko može da izdrži. Mislim, ko već duže trenira, on mora da odradi sve. Iskreno, jeste malo problem, ali meni nije. Nekako volim svoj posao i onda mi nije problem. Gledam da svakom izađem u susret jer znam kako je meni bilo kad sam počinjala. Nezgodno, teško, kako ću, da li ću moći, ali jednostavno izađem svakom u susret da svako može da odradi vežbu, da svako odradi trening i koji ima više kilograma pa misle da ne može. Svaka vežba može da se prilagodi, da svako odradi vežbu za sebe kako može. Pa to je jednostavno za mene jedan vid ljubavi, jednostavno kickboks se voli, to je nešto što čovjek doživi, ostane u tebi, živiš sa time. Jednostavno, kažem vam, uđe vam pod kožu taj način kad ste nervozni, svako ima na poslu neki stres kod kuće. Ja znam po sebi, jednostavno kad uđeš u salu, taj trenutak, kad staviš u kavici i kreneš da udaraš džak, to je to nešto što ne može da se opiše, već treba da se doživi. Mislim da bi trebalo svi prvenstveno da razmišljaju o svom zdravlju, a ne o fizičkom izgledu i da svi budu aktivni, ne samo sa bavljanjem kickboksom, nego bilo kojim vidom aktivnošću fizičkom, zato što prvenstveno moramo da se bavimo sportom zbog svog zdravlja, da bi bili zdravi. Dosta žena vidim da ima sad problema sa štitnom žlezdom, insulinskom rezistencijom i preporučujem si aktivnost, ali je žalosno što tek u tom trenutku kad saznaju sve to, krenu tek da se bave sportom. Tako da bih pozvala sve da se bave sportom i kad su zdravi, kad lepo izgledaju, zato što pored fizičkog nekog jačeg tela i to dolazi do fizičkog, psihičkog jačanja. Stabilniji su, samouvereni, isto dolazi do sticanja vida nekog samoodbrane što se tiče žene. Mislim da bi svaka žena trebalo da zna neki način samoodbrane. Mislim da to više nije toliki bauk što je bio pre, da je kickboks toliko strašan i da sve više žena i u svetu i u Srbiji kreće da se bavi kickboksom. Tako da jednostavno samo
treba da veruju u sebe i da razmišljaju o sebi, a da ne razmišljaju toliko o ostalim mišljima, šta će ko da im kaže, okolina i ostali. Planiram, imam par osoba koji žele da se takmiče, tako da planiramo na proleće da se spremamo i da krenemo sa takmičenjima. Zovem se Nemanja Jovanović. Kickboks sam krenuo da treniram pre jedno 7 meseci na nagovor drugarice koja mi je predložila da dođem da treniram, da vidim kako im je ovdje u klubu. Ja sam samo jedan dan naprosto odlučio i kao rekao, hajde, čisto da vidim kako je. Međutim, to mi se svidelo, ušlo mi u krv, jednostavno, mnogo sam zavolao ovaj sport. Stvarno vidio sam da je ovaj sport za mene. Krivo mi je što ranije nisam upoznao Mariju. Na trenizima mi se najviše sviđa to što radim kombinacije, sparing, jer mi se rodila želja u meni da želim da se takmičim i da ispoljim svoje granice. Da vidim dokle su moje mogućnosti. Da jednostavno samo dođe i da vide kakav je ovaj sport, da je ovaj sport stvarno divan, da su ljudi ovdje divni, da je Marija fenomenalna, da je ona ovdje nama druga majka, prijatelj. Došla sam u ovaj klub pre 6 mjeseci na nagovor svoje drugarice. Inače nisam se bavila nikakvim vidom aktivnosti, bila sam gojazna, imala sam 16 kila viška. I sada, mislim, imam neki višak, ali trudimo se ja i Meri ili Timara da radimo na tome. Zavolila sam, zahvaljujući njoj, ovaj sport. Nisam imala talenat ni za šta, nisam volela, nisam želela, ali zahvaljujući Mari ili ti mojoj Meri, ja sam zavolila kickboks i eto, tako sarađujemo već 6-7 mjeseci. Svima bih preporučila. Što se tiče izgleda, vizualnog identiteta, ali prvenstveno zbog zdravlja, da krenu da se bave sportom, kickboksom na primjer, i da se druže i da rade na sebi. Supruga je krenula da trenira tamo i ona me nagovorila, tako sam ja krenuo. Umori budu intenzivni, opuštajući. U svakom slučaju čovjek se isprazni i onda ode miran kući. To je neki prijateljski odnos, profesionalni, znači ume da prilagodi trening ako neko ima neku povredu, da se prilagodi tome i tako dalje. Tako da posveti se bukvalno svakom članu. Par dobrih prijatelja što treniraju ovdje preporučili su mi našeg trenera Maru i rekao došao da probam da vidimo kako je. Trenizi su odlični, baš zato što svi mi predrasude, zato što je ženski trener, ali baš naprotiv, trenizi su baš odlični, atmosfera je odlična, sve je super. Ja bih preporučio svima da dođu i da probaju i da se uvere da su stvarno trenizi dobri i da nije toliko strašno kao što si misli.